Što se tiče tih naših organizacija, ovo je samo jedno nizu, znači jedno nizu naših aktivnosti. Tako je, pomenuli ste kamp, ovo je kamp 2018. Znači, kažem, akcenat je dat našim najmlađim članovima, znači njih da malo naučimo, da ih na neki način osposobimo i za rad na terenu. Interesantno je to što jeste da smo bili pored sela Dojkinci, tu je i ovaj dom za rekreaciju, ovaj planinarski dom novi, nekada bivša kraula. Međutim, taj dom smo najmanje koristili. Znači, uglavnom je sve bilo skoncentrisano rad na terenu, znači agregatsko napajanje, rad ispod šatora, znači kompletna oprema, da kažem, u stvari ne kompletna, jedan deo, veliki deo naše opreme smo preselili gore. Kamp je bio 25. i 26. juna ove godine, naravno. I kao što ste malo pre u pitanju naglasili, eto i da kažem šta se radilo. Znači, kamp smo vodili ja, moj kolega Nikola Denković, izvinjavam se, Nikola Denković i Filip Hristo Petković. Nikola Denković je bio zadužen da našim članovima, najmlađim, objašnjava i pojasni mnoge stvari oko elektronike, elektrotehnike, a Filip je bio zadužen za takozvanu digitalizaciju ili za digitalnu komunikaciju. Tako da preko ovih naših uređaja moguće je komunikacija, znači ne samo preko mikrofona i tastera, već i preko ova moderna komunikacija, to i u stvari nam prikazuje, komunikacija preko laptopova i kompjutera, i znači postoji takozvana SSTV tehnika, gde se šalju raznorazne slike i raznorazni detalji iz tih gradova i tih mesta sa kojima mi komuniciramo. Tako da, kažem, nas trojica smo bili, 10 dece, imali smo čast da nas posete i naše kolege Siniša Hristov, to je inače legenda našeg radio kluba, koji je svojevremeno dosta boravio i dosta učinio za ovaj klub, i Milan Radovanović, koji je sa porodicom takođe došao kod nas, posetio nas, naravno dao dosta i tome, da kažem, priloga samim svojim prisustvom, dosta stvari objasnio i pojasnio našim najmlađim članovima. Tako da kažem, 25. i 26. jun, to nam je bio cilj. Malo nas je vreme prvog dana sprečavalo u nekim aktivnostima van, da kažem, tog objekta, van svih tih te pozicije koje smo odredili. Mi smo planirali da odimo i do Stražne Čuke, to je oko 1700, ne znam, 1600 metara gore. Međutim, kažem, nismo bili sigurni u vreme, ipak su to deca, da ne bi rizikovali. Zadržali smo se dole na toj poziciji gde je i označeno mesto kampa. Preko takozvanih APRS sistema, automatsko pozicioniranje, mi smo tačno na mapi preko određenih uređaja i frekvencija locirali našu poziciju i naše mesto, i moglo se na mapi videti to što ste verovatno vidjet ćete u prilogu koji idu kao slike ili kao prilog koji smo mi poslali. Tako da, bilo je dosta zanimljivo, deca su oduševljena, ovo je samo, kažem, početak. Ja u julu mesecu to planiram sa kolegama iz kluba da odemo opet na teren, ali to neće biti 2 dana, nego najverovatnije više 3 ili 4 dana. Ovo je bilo samo neka uvertira, uvod u to što planiramo kasnije. Kako deca reaguju na to? Rekli ste da su oduševljeni. Koliko se dobro snalaze u svoj toj tehnici i jesu li svesni značaja postojanja Radio kluba Pirot? Pa vidite ovako, mi smo prosto, da kažem, veoma, veoma pozitivno iznenađeni. Od one škole sportova, zimske škole koju ste i vi imali prilike da intervenišite nas, od tih dana nadalje raste interesovanje kod ove naše školske omladine. Samim tim što to više nije boravak ovde u takozvanom našem PPS-u, to je prijemno-predajna sekcija, nije pod krovom, nije u ovim uslovima gde smo sada, sam izlazak na teren je na neki način izazov. Njih je oduševilo, mi smo za nekih sat vremena otprilike sve spakovali, oni su već naučili, ovde je bilo par puta, naučili su da montiraju šator, naučili su da rade sve ono što smeju da rade za njihov uzrast, naravno oko struje i oko ovih malo, da kažem, ozbiljnih stvari smo se bavili mi stari članovi, oni su radili samo ono što je dozvoljeno, da kažem, za njihov uzrast.
Pitali ste da li su oduševljeni i kako su reagovali. Znači, eto, moj odgovor je da su oduševljeni. Znači, na svakih možda sad, dva su me pitali hoćemo li opet ići, jer verovatno su pretpostavljali ovih dva dana da je to malo. Međutim, kažem, najveći problem i rizik je bilo vreme, to jest nevreme. Bila je, kažem, u nekom momentu i kišica, ali eto, ja sam njima obećao i to će sigurno biti ispunjeno ili jula ili avgusta meseca opet idemo gore, najvjerojatnije ili na istoj poziciji ili na nekoj drugoj gde ćemo takođe raditi pod šatorom i u tim takozvanim kontest uslovima. Ono što je najvažnije to je da su oni motivisani, da im se ono dopalo i da jedva čekaju nove aktivnosti. Da, da, tako je. Pa dobro, eto, mi se trudimo da kad god dođu ovde da njima ne bude dosadno. Znači, ako jednostavno prođe par dana da odrade samo ove radio veze preko radio stanica, prođe par dana, eto, mi im damo neke testove da rade, da se podsete. Znači, nisu oni samo preko ovih, da kažem, fonijom rada, radio vezu da rade. Znači, interesenti su i interesantna mi je ona takozvana radiotelegrafija koja je, eto, više nije toliko popularna, ali eto, njima je zanimljiva. Ipak je to neki vid komunikacije koji možda samo za njihov uzrast, samo oni znaju niko više o ovom gradu i šire, tako da njih to i ovaj, verovatno očvršćuje da i dalje napređuju, da i dalje se usavršavaju po tom pitanju.